Može li? Pa sad, bravo, bravo! Ište njegov! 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 Ište
6-6. Bravo, Ljube, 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 Ljube! Močna, močna! Bravo! Bravo! Bliže! Bravo, izađi do kraja! Još jedno, još jedno! Bravo! Iza lopte, iza lopte! Dobro, dobro, ide! Sale! Polako, polako, ajmo. Ajmo, Mico, još malo, još. Mico, primi loptu gore, slobodno, Mico. Dobro, dobro, ajmo dalje, ajmo dalje. Lok! Dobro, bravo, dobro. Pomeri, pomeri, zadnja linija, pomeri, pomeri. Gađi! Dobra ideja, bravo! Bravo! Gađi, gađi! Jezi, jezi! Kako? Kako? I peki! Dobra! Bravo! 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 Dovoljno! Dovoljno, Minja, evo ti ga iza tebe, evo ti ga! Izađi! Može, Minja, može, izađi, izađi, Minja, izađi, slobodno! Bravo, Luka! Bravo! Bravo, zadnja linija! Bravo, zadnja linija! Ajmo gore, ajmo gore, izađi gore! Miško! Tu! Meske nazad, pomeri! Luka! Potri ga! Igraj, igraj! Bravo, Luka! Bravo! Ide lopta, ide lopta! Ide, ide! Bravo! Može ovde Zvika mirno! Dođi Neško, dođi! Bravo Neško, dođi si mi izvuci još, bravo! Samo agresivno dođi. Može! We'll be right back.